Naši sugrađani kažu da im veliki problem predstavljaju komarci i da je prethodnih godina mnogo bolje rešavan problem njihovog uništavanja. Normalno, sad u ovo vreme jeste, posle ove kiše, jako puno ima komaraca. Imam problema zato što imam malo isto unuka od 7 godina i sva je u krastama zbog tih komaraca, samo ne znam da će to nešto da se preuzme, da se uradi. Pa mi van grada imamo dosta problema, možda u gradu ne, jer čula sam da ovde sa nekim drugim načinom su prskali, ali boga mi van grada pa već posle 7-8 ne može na terasi sedeti. Tako da ja mislim da malo više bi trebali posvetiti pažnje. Trebali su već zaprašivati, pa zbog napaliću zbog male gostione, ne male gostione nego letnje pozornice u petak na primjer. To je sramota, ipak je vreme za zapršivanje već. Iako smo u prepodnevnim časovima pokušavali da dobijemo odgovor kada će se naši sugrađani osloboditi komaraca, to nismo uspeli jer su nas nadležni prebacivali od službe do službe. Da podsjetimo, aviotretman je zakazan za period između 17. i 24. juna, međutim, meteorolozi već od sutra najavljuju kišu. Za Jueko televiziju, Ivana Radinović.